E sad nas Petro ovako zajedno, boga mi, ja sam se podmladio prosek godina, je baš predivan. Dobro, u vremenu, dragi slušalci, kada niko ni za koga apsolutno neće da mrdne prstom, kada svako gleda u svoje dvorište, u svoj atar, u svoju njivu, u svoj vinograd, postoje mladi ljudi koji žele da čine dobro i da to kada čine, čine ljubavlju i nijednog trenutka ne razmišljaju o tome da li to košta, da li to njihovo slobodno vreme košta. Naprosto oni daju ljubav za nekoga kome je to potrebno. Maša Luna Marković, ja se izvinjam ovoj dečici što ću tako kazati. Luna je u ovom radiju tolika bila kada je počela dolazi. Luna, dobro jutro. Dobro jutro. E sad ti ovako kao moja mlađa koleginica da predstaviš ove tvoje divne drugarice i ovog frajera koji malo pre kad je oblačio majicu, žalio se malo frizuru, smuti malo. Samo da kažem da sve ovo, dragi slušalci, možete pogledati na našem portalu, tako da brzo uključite, popnite se na naš portal i vidjet ćete nas ovako mladi i lepe ovde zajedno. Na njihovim majicama, belim, piše hajde da nam dobrota postane navik. Luna, ja ću malo da odmaram, a ti sad pričaj. Ovako, prvo da predstavim naše nove mlade volontere u Crvenom krstu, to su Danica Kostić, Anja Madić i Vukman Marinković, trenutno prisutni sa nama. Tu su i Jana, Una, Željka, ne zaboravim nekog. Svi će oni u nedelju, 21. aprila, od 10 do 14 časova biti na trgu ispred Doma kulture i čekati vas, Piroćance, da... Donesite. Šta sve mogu da donesu? Odeću, obuću? Odeću i obuću. Sada smo se odlučili da to bude odeća i obuća za porodice kojima bi ta pomoć značila. To je to. Ajmo sad ti, kako reče se... Danica. Danica. Koji ste razred? Koji ste razred? Luna, znam da je prvi. Sedmi razred. Sedmi, a Luna, ti već praviš podmladak svoj. Bravo. Odlično. Sedmi razred, koja škola? 8. septembar. 8. septembar. Ti? Isto. Isto. A ti? Isto. Bravo, jeste dobro, djaci? Jesmo. Kako se lično pitanje, baš bez vese. Dobro, volonteri, kad ste razumeli šta to znači i kad ste razumeli unutra da je to dobro što radite? Ko vas je zove? Luna došla tamo i tražila ili ste vi malo pratili tako život i razumeli da volonteri su čudo, volonteri rade na olimpijskim igrama, volonteri rade na Exitu, ima ih svuda, volonteri su... mladi ljudi koji u Evropi imaju svoje značajno mesto, tako da budite ponosni. Vi ste prvi ušli u Evropu na ovakav način. Zaista, to su navike koje su izuzetno cenjene, koje kod nas teško prolaze još uvek, jer neki od vaših vršnjaka, ajde ako ste me drvo, ja se nadam da ih nema, će kastiti, ma ajde, ko će sad ispred Doma kulture da dreždi 2-3 sata tamo i da sakuplja odeću za neko, koliko? Četiri. Čak četiri. Od 10 do 14. 10. I vi ste spremni to da uradite onako, da, baš sa zadovoljstvom. Šta je to, kako je motiv, šta vas čini srećnim u celoj toj priči? Da nekome pomognete, naravno. Ko će kaže? Ajde, neću da ocenjujem, nema ocena. Ovde nema ocena, ima samo smeha i... I zadovoljstvo. Šta si rekao? Pa, pomoći ćemo drugima i to će da bude jedno dobro delo koje smo učinili u našim životima i onda ćemo da se osjećamo dobro. Evo, odmah ti dajem petiću. Sedi mali, evo ti pet. Tvoje neko raspoloženje zbog toga? Ja sam ti već pisao pet, sad samo kažem nešto. Pa, srećni smo što možemo da pomognemo. Jel' tako? Da. Šta kažu mame, tate za to? Jer kažu, bravo, deco, to je pravi premijer. Drago mi zbog toga. Jel' tako? Da. A su nešto govorili u školi? Nastavnici raznih starošina, bravo, volonteri, to je dobro, samo napred. Da. Razmišljate bez Lune, dobro, vi ste pri Crvenom krstu, jel' tako? Da. Jer moguće da, recimo, u vašoj školi, u 8. septembru, se napravi jedna grupa volontera koja će, ajde tamo da malo ponekad... sredi, počisti, ne znam, okopa ona drveće tamo ili nešto uradi drugo ili prošeta kejom pa sakupi nešto. Šta razmišljate? Moguće. Luna, jel može ovaj radio da napravi jednu četu volontera pa kad je negde potrebno? Ali samo tebi još to fali. Imate na 1000 mesta pa još i mi da pravimo volontere ovde, ali ajde, razmislit ćemo i o tome. Dakle, ovo je njihova prva akcija ili su imali? Tako je. Oni su... od skoro u Crvenom krstu,
To je njihova prva akcija. Želi smo da se čuje da Crveni krst ima nove mlade volontere, da to obeležimo nekako. Oni su osmislili da to bude kroz akciju. Nakon ovoga što je prikupljen novac za devojčicu Tijanu za operaciju srca. I to ste radili, da? Nismo mi, volonteri Crvenog krsta, to je jako, pošto je to prikupljen novac za jako kratko vreme i kada je to bilo već hitno, svi su se priključili, zato se i naša akcija zove Hajde da nam dobrota postane navika. Da, da to nije samo u kritičnim trenucima, nego da stalno pomažemo kome je to potrebno. Dobro, inače Crveni krst do sada, tvoji volonteri, vi ste dosta toga već uradili, je li tako? Da, da, tako je. Mi smo prošle godine skupljali igračke za seoske škole. Isto je bio jako dobar odziv. Međutim, to su skupljale osnovne škole, matična ovde u Pirotu, za seoske škole, to je to i podeljeno. Vama troje, ovo je prva akcija, tako? Da. Jeste nestrpljivi da ih ima još? Jesmo. Kako interesovanje, jeste svi u istom odeljenju? Da, ili? Da. Šta kažu drugi, jesu ljubomorni što ste vi ušli u ovu priču ili baš briga, šta, ili vas malo dirkaju? Ima nekih koji hoćeju i oni da postanu. A ima neki koji kažu, ajde bre, sad ću ja. Je li ima takvi? Pa, da. Da. Je li frajer, je li ima takvi? Ima. Ima. Dobro, ali vi to odbijate od sebe, ili tako? Da. Ali polako sad, kad to lepo krene sve i kad ima još nekih akcija, da budete ponosni što nešto činite za ovaj narod, za ovo društvo, onda će vam biti još lepše. Luna, šta planiramo dalje? Hoće biti novih nekih akcija pri Crvenom krstu posle ovoga? Naravno, sada ćemo, u nedelju ćemo prikupiti, u toku sledeće nedelje ćemo to podeliti porodicama kojima bi to značilo. To su porodice koje se vode u Crvenom krstu. Crveni krst ima spisak porodica koje pomoć treba. Mi ćemo odneti porodicama, zavisi sve od prikupljenog broja stvari, odeće i obuće, koliko to bude, podelit će se porodicama. To može da bude i dečje odeće i obuće i od maturih, jel tako? Dobro, mi ćemo pitati jer je veoma interesantno i to kome se to daje. Znaš, jer ima tu različitih nekih primjera koji mogu da budu onako baš, da imaju suprotan efekt. Tako da je jako bitno da ovo dobiju ljudi koji zaista nemaju. Naravno. A ne da to dobija komšija, tetka, strina, rođak i tako dalje, što bi bilo ružno i što bi napalo samo akciju. Dobro, volonteri, bravo, odlično, samo napred. Nisam vas pitao, ti navijaš za Zvezdu, ili tako? Ne. O, vidite se, uočimo se, Zvezdaš, nemoj da me sad iznaveš. Za koga navijaš, za Radničke? Ne. Nego? Za Partizan. O, koji Partizan? Dobro, šalim se, naravno, sad će Zoki da pusti ponovo da čujemo ovaj reklamni spot. Luna polako priprema jedan serijal koji ćemo raditi za lokalni plan akcija, pa eto, Luna, jedna od tema može da bude to da hoću da budem volonter. Je li vaše? Da. Vaše. Dobro, dečice, hvala vam lepo. Kad ste u školi sad prepodne? Prepodne. Šta imate? Neko se ljutio što ste pobegli sa časom? Ne. Za volontera sve. Da. Upravo tako, za volontera sve, 8 časa 20 minuta, bila je ovo jedna lepa priča za primer. U nedelju da ponovimo od 10 do 14 ispred Doma kulture. Čekaju vas volonteri.